Na sceni Milenko Despotović iz Gornjeg Milanovca, on hvata ćošak odakle bi mogao da peva. Đurđe dam bijelo dugme. Milenko ima 27 godina. Srećan je, raširio ruke, spreman za pobedu. I ide dalje, nema pratnje, ne znam ste primetili. Sam sam. A njega, da će bude trema ili ne, sad govi baš najbolji ne vide u ovom mraku. Vidi Saša Popović, ko na plaži, raširio ruke. Proljeće na moje rame sljeće, Đurđevak zeleni, Đurđevak zeleni, svima osim meni. Čekaj, ne peva na helijumu, treba prirodni glas. Rumovi odoše, a ja osta, nema zvijezde danice, nema zvijezde danice, moje zaputnice. A Marija kao da je došla sa Melmaka. A publika skočila, tamo smo krenuli da se zabavljamo. Ajmo pozadimalo. Ovo je najoriginalnija interpretacija u šovu od početka. Dobro, čekaj, samo polako mi se. Da, kad je Mili dao glas, evo ovde, panik. Objasnit ćemo i to nekako, samo da vam se momak predstavi. Despotović Milenko, dolazim iz Gornjeg Milanovca, 27 godina. Gdje si Milenko? Čekaj Milenko, samo polako. Jesi ti bio na audiciji ili si poslao snimak? Bio, bio. Gde si bio? 3. juna. Pa koga ti je bio u tom žiri, ko te slušao? I si imao sako neki. I šta si pevao? A ti si ga Popoviću slušao. Čekaj, ja ga nisam pustio, a sam na intervenciju jednog vaše kolege sam ga pustio. Neću kažem koga. Aj, kaži koga. Kaži! Ne mogu da kažem to. Kaži! Ne mogu da kažem. Kaži! E, sad ima da kaži! Evo nekom kaže. Kaži ko je intervenisao za mene. Evo nekom kaže. Ko je intervenisao, Milen? Ne znaš ko je. Inače sam tela da pitam Popoviću. Ko je bilo tog dana? Neću kažem. Znači protekcija. Nije korektno. Dobro, nema veze. I seći ćem te bilo tamo. Kad je došao ovde, samo je dreknuo i ja sam rekao hvala, doviđenja. Tako bilo. Podigo publiku. Ali onda mi je jedan golub šapnuo i rekao je, Sale, što si to uradio? On peva ovu rock muziku top. Međutim... Što nismo čuli tu rock muziku. Bravo, sine, vidi s**o si mene i njih. Pa da je opevo divlje jagode, vidjeli bi vi šta bi se tu desilo. Teo sam. Daj, pusti divlje. Hajde, peva. Ajde! Mislim, panik važi, ali me kod peva. Da ne znam, slušaj. Zima je decembar, mokri snjegovi. Svuda su tragovi tvoji ostali. Tako je, ne! Na tren pomislim, nisam ni za šta. Nikad gore godine, dušo, vjeruj mi. Sjećanja me dole sva, moja ljubavi. Vjetrovi, modri vjetrovi.
Čekaj, polako, mili, smiri se. Uzbudio si se, brate, neverovatno. Ovo je najoriginalnija interpretacija ovih pesama u životu koju sam čuo. Šta kaže Viki? Da čujem, idemo. Hoću da čujem komu je bio preporuka i zbog koga je prošao. Ne, nemojte. Đole, nije nebitno. Samo kratko, malo kratko. Ma šta reći? Ne valja. Da, Boske, šta ti kažeš, Boske? Pa ja nisam toliko fasciniran samim izvođačem koliko sa Milijem koji misli da je u kafani pa mu se ispunjavaju želje. A popio dobro i dobro se je namazao i sad je mu sve lijepo. Nisam do refrena uspio da to... Jel' ne? Fino. Ne, ali ja sam gledao, Marijin i Cecin pogled kad je počelo da peva. Izvinjavam se, molim vas. On pjeva, znaš šta, on pjeva isto kad nekad si pustio ploču na 78. Da. Despotoviću, aj zdravo. Pozdravljam. Ćao, prijatno. Ništa, to je to. Možeš unazad stepenicama, pa desno. Hajmo mi da se vratimo ovom pravom rock'n'rollu. Ajmo, ajde, vidimo.